Javljamo se iz dvorišta Pirotske gimnazije, konačno imamo lepo vreme, nema kiše, kažu meteorolozi narednih dana, sunce, pravo leto i temperature do 30 stepeni. Ovog jutra razgovaramo sa đacima koji su ostvarili izuzetne rezultate, kao što si napomenula Biljana, upravo na poznatom matematičkom takmičenju Arhimedes. Ekipno su osvojili drugo mesto, da kažemo mešovit je sastav učenici svakog razreda Pirotske gimnazije, pa ćemo krenuti od najmlađeg, on će probiti led ovog jutra. Strahinja Mitov, učenik prvog razreda, je deo ove četvoročlane ekipe koja je bila predvođena dvema profesorkama. Strahinja, dobro jutro i čestitke na priznanju koje si ostvario zajedno sa drugarima iz škole. Koliko ovo znači nekom koji je na početku srednjoškolskog obrazovanja? Dobro jutro, hvala. Pa mnogo znači, naročito meni, podstiče me da se i kasnije bavim takmičenjima. Takođe sam poželao da se bavim i takmičenjima iz drugih predmeta. Ti si učenik kog smera? Ja sam učenik informatičkog smera. To jest ovog najnovijeg smera koji se otvorio ove godine. Znači matematika, fizika, hemija su tu negde primarni predmeti, jel tako? Jel pored matematike bilo još nekih takmičenja koje bi napomenuo? Ne, nisam učestvovao ni jednom, ali takođe i pored važnih predmeta veoma su važni ti stručni predmeti koje imamo, a pre svega programiranje. Kakvi su utisci sa Arhimedesa? Pa dobri, takmičenje je dobro prošlo, iako nije bilo baš teško. I imali smo da uradimo 15 zadataka za 2 sata, tako da pošto mi je bilo prvi put, sada sam iskusniji, pa sledeći put nadam se da će biti bolje. Da, jedan đak završava sada gimnaziju, odlazi na fakultet. Da. Moći će profesorke da računaju na tebe i u narednom periodu. Hvala Strahinje, mnogo uspeha u daljem školovanju. Hvala, takođe. Da, čuli ste, ovo je bio Strahinje Mitov, učenik prvog razreda koji je bio deo ove ekipe koja je ostvarila odlične rezultate na Arhimedesu, a učenik drugog razreda, Marko Stojanović, je takođe član ove ekipe. Marko, nije prvo takmičenje, mi smo razgovarali pred ovo uključenje, ali tako, utisci, koliko je negde važno pripremati se za ovakvo prvenstvo? Da, naravno, vrlo je bitno dobro se pripremiti za ovakvo takmičenje, jer posebno ovakav tip takmičenja ne zahteva ništa drugo no dobru uvežbanost i dobro razmišljanje i dobru koncentraciju, naravno. Takmičenje samo po sebi nije bilo uopšte lako. Zapravo mogu da kažem da je od onog klasičnog takmičenja koje organizuje Društvo matematičara Srbije i mnogo zahtevnije i teže uzeti nagradu zapravo. Tako da, da, vrlo sam ponosan na ovu drugu nagradu, opravdao sam isti rang kao od prošle godine, tako da, a naredno, nadam se da ćemo da se popnemo i za jednu nagradu više. Odlično. To je to. Je li matematika omiljeni predmet? Da, da, pored drugih predmeta iz moje oblasti, dakle, prirodne nauke i matematika, da. Odlično, Marko, hvala na gostovanju ovog jutra. Hvala vama. Da, ovo je bio Marko Stojanović, učenik drugog razreda koji je ostvario odličan uspeh. Napomenut ćemo i da je Marko osvojio drugu nagradu u pojedinačnoj konkurenciji, ako se ne varam. A sa nama je ovog jutra i Vladan Vasić, učenik trećeg razreda. Morat ću da čitam, ne mogu ovoliko decu da popamtim. Vladane, dobro jutro, sve čestitke na ovom rezultatu. Ti si dobio i, to je tačno, ostvario odličan rezultat i u pojedinačnoj konkurenciji. Tako je, u pojedinačnoj konkurenciji sam osvojio prvu nagradu i mnogo mi je drago što smo ove godine osvojili drugu nagradu ekipno, samim tim promovišći školu i samim tim što smo pokazali da se možemo nositi uspešno i sa ostalim gimnazijama, pa čak i specijalizovanim gimnazijama iz cijele Srbije. Koliko je negde važno da imate, da kažemo, tu dobru komunikaciju sa profesorima? Nije to, danas, da kažemo, đaci aktivno uče na neki način i potrebno je da i profesorke tako odgovore na sve vaše zahteve, na vaše interesovanje i na vaše potrebe. To je možda i jedna od najbitnijih stvari što se tiče takvog intenzivnog rada, zato što
To se sad sve radi preko interneta, ali ako ne bismo imali komunikaciju, čekali bi da rešimo neki problem nedelju, čak i više dana. To sad sve ide odmah i odmah imamo komunikaciju sa profesorkom. Konkretno ja sa mojim profesorkom Aleksandrom Vlajković i komunicirali smo tokom cijele godine, tako smo se pripremili, držali smo dodatne i spremili smo se veoma dobro na kraju za ovo takmičenje. A još malo kraj školske godine, da pitam za, za ocene ili ne? Pa ne znam, mislim da, da se to podrazumeva da je suvišno pitanje sada. Sviđa mi se ova samouverenost. Hvala Vladane i mnogo uspeha u daljem radu. Da, ovo je bio Vladan Vasić, učenik trećeg razreda koji je ekipno s ekipom osvojio drugo mesto i u pojedinačnoj konkurenciji zauzeo prvo mesto. I četvrti član ekipe je Marko Stojanović, ako se ne varam, ne, Aleksa Stojiljković. Aleksa Stojiljković, učenik četvrtog razreda. Aleksa je doduše malo duže čekao na ovo uključenje. Aleksa, kakvi su rezultati, znamo, ali koliko je važna bila negde priprema, da li su ispunjena očekivanja? Što se mene tiče, ja nisam osvojio nagradu, ali sam u pojedinačnom, tako je, ali sam doprineo plasmanu ekipe na, da kažem, ekipnom planu sa 74 poena. Pripreme su bile bitne, ali iskreno, bar kad je matematika u pitanju, ja sam siguran da je mnogo bitniji redovan rad nego neka konkretna priprema pred neko takmičenje. Tako da je to više rezultat četvorogodišnjeg rada sad u gimnaziji, onog rada iz osnovne škole, nego što je rezultat nekih konkretnih priprema. Jednostavno, matematika ne može da se pripremi za nekoliko meseci, to se dugogodišnjim radom stiče. Da, to je osnovna škola gde se stiče osnova, pa se to nadograđuje u gimnaziji. Tako da, mislim da bilo je rada, ali ipak je suština u onom redovnom radu, svakodnevno. Ti si maturant, jel tako? Tako je. Zaokružuješ. Kako ćeš pamtiti gimnazijske dane? Iskreno, ne znam, sad ova četvrta godina je bila dosta drugačija od prethodnih, a za nekih 10 godina ću vidjeti kako je pamtim. Sad ne mogu ništa da kažem. Iz iskustva mog, to su najlepši dani u životu i uživaju njima. To se stiču i najbolji prijatelji na neki način, prijatelji za ceo život. Šta ćeš upisati? Pretpostavljam da imaš to definisano, ostalo još malo vremena. Ići ću na elektrotehnički fakultet u Beogradu. Jel imaš nekih olakšica zbog svih takmičenja do sada? Imam položen prijemni ispit zbog republičkog takmičenja iz matematike, organizacije i društva matematičara, koje je bilo nekad, čini mi se, marta. I oslobođen sam prijemnog ispita, tako da u suštini fakultet je već upisan. Upisan je, tako? Samo još da se položi matura, da se zaokruži ta priča. I to smo završili. I to ste završili. Teško je pratiti, mnogo je obaveza kod vas. Hvala i mnogo uspeha u daljem životu i u daljem radu. Hvala. Eto, čuli ste đake Pirotske gimnazije koji su ostvarili odlične rezultate na ovogodišnjem Arhimedesu, a njih su vodile profesorke Nada Popović i Aleksandra Vlajković. Aleksandra, koliko je važna dobra komunikacija sa đacima, koliko je važno da pratite njihove potrebe? Danas je, čini mi se, da se i brže živi, i brže i drugačije uči, deci je dostupan internet, nije kao ranije, jel tako? Da, svakako drugačije je rad u odnosu na neko vreme kada smo i mi išli u školu, svakako i sada komuniciramo i putem interneta, sve funkcioniše mnogo brže i kada se jave sa nekim zadatkom dobiju brže odgovor nego ovako da čekaju da dođe sledeći čas. Pretpostavljam da su profesori uvek ponosni kada njihovi đaci ostvaruju dobre rezultate na takmičenjima. Pirotska gimnazija je dobar osnov za ono što ih čeka. Eto, imamo Aleksu koji sada kreće u svet, jel tako, završava one bezbrižne dane ovde u Pirotu i nastavlja put Beograda, ako se ne varam, da, tako? Da, svakako pravo je zadovoljstvo raditi sa učenicima koji su željni znanja i to je nagrada samo po sebi. Hvala vam i mnogo uspeha u radu. Želim vam da imate, da imate mnogo dobrih đaka. Hvala. Ovo je bila profesorka Aleksandra Vlajković, a sa nama je ovog jutra i Nada Popović, profesorka matematike. Koliko ste vi ponosni na
na svoje đake. Veoma sam ponosna, to je veliki uspeh naših učenika, naše ekipe. To su inače učenici koji već godinama imaju odlične rezultate na takmičenjima, još od osnovne škole pa preko prvog, drugog, trećeg i četvrtog razreda. To je jedan ogroman rad kombinovan sa njihovim talentom, tako da su oni praktično se spremali u toku cele školske godine, ne samo za ovo takmičenje, nego i za takmičenja koje su bile u organizaciji Društva matematičara Srbije najpre, a onda se samo nastavilo priprema za ovaj matematički turnir Arhimedes. To je inače ekipno državno takmičenje. Na takmičenju je učestvovala 51 ekipa i praktično naša ekipa je usvojila u toj jakoj konkurenciji drugu nagradu. Ja sam veoma zadovoljna njihovim rezultatima. Inače, učenici Strahinja Mitov, Marko Stojanović i Aleksa Stojković su moji učenici, odnosno ja sam njihov mentor. I hoću da kažem da je ovo izuzetan još jedan u nizu od uspeha naših učenika ove godine. A ono što primećujem kod starijih đaka je ta samouverenost koju stiču kroz srednjoškolsko obrazovanje. Strahinja tek treba negde da kažemo da se oblikuje i kali, ili primećujete vi to? To je tako, uvek su prvi... To je potpuno normalno. Jeste, to je potpuno normalno da su mlađi đaci sa manje iskustva, stariji su iskusniji. Strahinja je inače učenik informatičkog odeljenja. Oni imaju praktično najjači program što se tiče matematike. Tako da će tek da učenici informatičkog smera inače će tek da napreduju kroz školovanje, pošto će imati mogućnosti da se više bave matematikom i informatikom pre svega, i što je za njih vrlo perspektivno i pozitivno. Na divan način završavate školsku godinu. Još koliko je ostalo? Pa, što se tiče učenika četvrtog razreda, oni su završili sa obavezama, a svi ovi ostali učenici još par nedelja i bit će kraj. Hvala vam najljepše i mnogo uspeha u daljem radu. Hvala. Hvala vama. Da, ovo su bili profesori i učenici Pirotske gimnazije koji zaista na divan način završavaju školsku godinu. Još da napomenem da je na literarnom konkursu Vojnik ponos Srbije u organizaciji Ministarstva odbrane među 10 najboljih radova u Srbiji nagrađena učenica prvog razreda Pirotske gimnazije Nađa Kostić, čiji mentor profesorka srpskog jezika Milica Đorđević. Nagrada je trodnevni boravak u Beogradu. Ovo su samo, da kažemo, najnovije informacije iz gimnazija. Prethodnih dana smo imali prilike upravo da čitamo sve ono što su ostvarili đaci ove škole. Studio.